Danas smo imali prilike da se družimo sa našim najstarijim sugrađanima, kojima dugujemo veliku zahvalnost, jer su uvek bili u svoju državu i u najtežim trenucima podržavali sve njene mere kako bi Srbija nastavila napred i kako bi mogli da gradimo nove pruge, nove škole, nove bolnice, nove puteve. Proveli smo divno vreme sa našim najstarijima, sa našim penzionerima i iskustvo koje su podelili sa nama je od neprocenjivog značaja. Kada pogledamo šta je to što su uspeli da urade u vremenu iza nas, kako su nam zemlju ostavili na nama, naš zadatak je da nastavimo tim putem, da gradimo, modernizujemo Srbiju i naravno uvek da se osvrnemo i zahvalimo njima zato što su u teškim trenucima za našu zemlju uvek bili tu. Hvala vam za nesebičnu podršku. Hvala vam što podržavate politiku Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Politiku mira, stabilnosti, napretka i većih penzija. Za nas dela govore. Zajedno možemo sve. Kad dela govore, reči su suvišne.